svečanom sednicom, a potom i dodelom zahvalnica u Domu tehnike. U subotu je obeležena 70-godišnjica radio kluba Kosmos iz Paraćina. Ovom događaju prisustvovali su članovi kluba, predstavnici lokalne samouprave, štampanih i elektronskih medija, brojni donatori i prijatelji. Pa, zadovoljstvo mi je čast da sam predsednik radio kluba ove godine kad je jubilej radio kluba i da sam mogao da imam priliku da se svim našim donatorima odužim, odnosno zahvalim na ovaj način. Svi oni koji su radio klubu pomogli na bilo koji način, novčano, nekim radom ili bilo kako drugačije, smo danas se zahvalili dodeljivanjem zahvalnice radio kluba povodom jubileja. Reagovanje u vanrednim situacijama, edukacija omladine u oblasti elektronike, kolektivni duh i timski rad, kao i negovanje prijateljstava, primarni su ciljevi radioamatera. Jedan od najtežih ispita za Radio Klub Kosmos bio je period tokom NATO agresije. Tokom 78 dana bombardovanja, članovi Radio Kluba Kosmos instalirali su dve osmatračke stanice na Juhoru i na Babi, kako bi efikasnije komunicirali sa štabom za rano obaveštavanje i uzbunjivanje. Pored toga, najznačajnija aktivnost nam je bila u vreme poplave u Paraćinu 2014. godine, kada smo mi praktično bili jedini sistem veze koji je funkcionisao na teritoriji opštine Paraćin sve vreme poplave, jer naša prednost je u tome što umemo da improvizujemo i uvek smo spremni da uradimo sve da to funkcioniše. Predsednik Radio Kluba Kosmos Nenad Spasić kaže da se radio amaterizmom u Paraćinu prethodnih 70 godina bavilo preko 1000 sugrađana. Ima tu sad i lekara, i pravnika, i ekonomista, inženjera, raznoraznih struka. Na mnogi je radio amaterizam uticao i kao životno opredeljenje. Danas imamo aktivnih negde oko 82-3 člana. Od toga naš najstariji član je Petko Leković, Y1AC, koji ima 80 i neku godinu, a najmlađi član nam ima 9 godina. Ranije ove godine na Grzi održan je kamp za mlade radioamatere. Njihovi nešto stariji klubski drugovi osvajali su u prethodnih godina brojne priznanja na evropskim i svetskim takmičenjima.